Stanovnicima Podunavlja od skoro je omogućena vakcinacija i u Domu zdravlja u Starim Banovcima. Sugrađanima je dosta olakšan dolazak, a pogotovo onima koji ne mogu lično da dođu na vakcinaciju. Treća doza, došla sam ovde u Stare Banovce, ove prethodne dve sam primila u Staroj Pazovi, međutim otvoreno je ovde i dosta je olakšano. Znači mi mnogo da ne moram da idem u Pazov, pošto sam invalid ili to je... Koju dozu ste došli da primite? Treću. Što se tiče građana koji nisu u mogućnosti da dođu do doma zdravlja, tu je i terenska ekipa, a prijavljivanje za vakcinaciju kod kuće obavlja se putem izabranog lekara ili u obližnjoj ambulanti. Ja sam za sada dala jedno 5 vakcina na terenu, ali sad to kreće od ponedeljka i to pokrivamo. Znači, celo Podunavlje će biti pokriveno zajedno sa doktorom što se tiče vakcinacije, prva, druga i treća doza. U smeni radi jedan doktor, dve medicinske sestre i terenska ekipa. Trenutno su na raspolaganju vakcine Sinopharm i Pfizer, kao i vakcine protiv sezonskog gripa i za mlađe i za starije od 65 godina. Za sada nema potrebe uvoditi smene i vikendom, jer se ovim tempom uspešno odvija vakcinacija. Prethodna tri dana javilo se više od 250 ljudi, kako za vakcinu protiv COVID infekcije, tako i za vakcinu protiv gripa. Tako i ovdje imamo vakcinu protiv gripa i za starije od 65 i za mlađe od 65, tako da je pokrivenost celokupna. Ja sam izuzetno zadovoljan što se ovoliko ljudi javilo i osim te treće doze, što je jako veliki broj ljudi, vidi se i porast interesovanja kod mladih ljudi, tako da ima dosta i prvih doza. Tako da ja mislim da će ovo dosta olakšati stanovnicima Podunavlja da se vakcinišu. Također smo i smanjili pritisak na Novu Pazovu, zato što i to su sve većinom i stariji pacijenti koji imaju neke pridružene bolesti, pa i čekanje ovoliko njih umara. Vakcinaciju je moguće obaviti bez prijavljivanja jedne nedelje u prepodnevnoj smeni od 7 do 13.30 časova, a druge nedelje u popodnevnoj smeni od 13.30 do 20 časova.